Direktno, Zvezdan Slavnić je ostavljen od strane Anđele Đuričić, te pokuša da stupi u kontakt sa Anom Ćurčić. To se dogodilo tokom emisije Narod pitao, koja je voditeljka Ivana Šopić ugostila Anu Ćurčić i Lepog Miću. Miću se nakon nekoliko poziva javio na telefon na koji ga je Zvezdan Slavnić uporno zvao, ali je voditeljka kao i uvek prednost dala gledalcima koji pozivaju zvanični broj telefona za uključenja. On se ljubazno javio na telefon i objasnio da će sa Mićom moći da se čuje posle emisije ili tokom pauze, pošto je program išao uživo. Zvezdane, Miće u emisiji, nadam se da ćete ostvariti komunikaciju neki drugi put. Nećemo da uključujemo nikoga ko je diskvalifikovan. Prokomentarišem i raskid, Mićo, rekla Ivana. Tvrdim da on ima više emocije od Anđele. Ti si im najbolji prijatelj, rekla Ivana. Tvrdim da imao više emocije od nje, rekao je Mića. Ana, upućena si, čula si, koji si komentar dala, da li si iznenađena, pitala Ivana. Pa neočekivano, da li je trajalo, ne znam, rekla Ana. Govorila si da mu Anđela neće biti dovoljna za duge staze, rekla Ivana. Rekla sam da mnogi stvari neće izdržati i da neće stajati uz njega kao ja. Kad bi te pozvao, izvinilo se, da li bi se javila, pitala Ivana. Ne, ne i ne, nikad ne bih se obratila i prihvatila izvinjenje, rekla Ana.